za moju Lelu Vladimira monolog iz Koštane. Ja ću biti Mitke, a žao mi je, nema Koštane, a dobro, pevač će Primakni mikrofon. Moment sam. Aj, glumat. Moju pesmu ja go ne znajem, samo go noć čujem i u san snu. A pesma je moja golema, kako majka sina imala, čuvala, ranila. Dan i noć samo njega gledala, što na sina duša zaiskala, sve majka davala, a sin bola. Deca, deca slatka, pojte, puštite glas, ali čist glas. Iskam da slušam vaš mlad, sladak, čist glas. Zašto moje se je srce iskuvalo, snaga raskomatala, ostarela. Žalno, teško da mi pojete. I Koštan, tuj pesmu, toj vreme da mi poješ, a toj vreme više ne dođe. Ete za toj ću vreme ja žalam da umrem, sa otvoreni oči u grob ću da legnem. Poj, žal za mladost, za moju slatku mladost, što mi tako u ništu otide i brgo ostavi. Poj i vikaj gu, moli gu, neka mi se samo još jedan put vrne, dođe da ga samo još jedan put osetim, pomirišem. Ah! I kad je pesma?